Poštovani gledalci, jutarnji program Radio Televizije Vranje, kao što smo najavili, imat ćemo sjajne goste i jedan od njih upravo je sa nama, direktor Narodnog muzeja u Vranju, gospodin Saša Stamenković. Dobar vam dan, dobrodošli. Dobar dan svim gledalcima i bolje vas našli. Evo, jedna manifestacija Muzeji u maju je upravo završena i to je bilo toliko puno događaja, toliko je, da kažem, bogat bio program. Kako ste vi zadovoljni? Pa moramo da budemo zadovoljni. Poseta je baš bilo ovako, što se kaže, možda iznad očekivanja. Oduševili su nas naši sugrađani, posetili su u velikom broju, ispratili naše događaje, a pogotovo u Evropskoj noći muzeja je poseta baš bila na nivou. Vi ste za tu priliku pripremili jednu proširenu postavku enterijera stare gradske kuće, da. I to je veoma interesantno. Naši gledaoci su imali priliku da vide, s obzirom da smo to da. Snimili, i zaista one stare porodice koje su zaista bila trgovačke porodice, ostavile su gradu to u nasleđe. Jeste, tako je. Eto, čuvena porodica Hadži Dinić i njen potomak, gospođa Miomira Ristić, su se potrudili, poklonili su muzeju za našu stalnu postavku enterijera stare gradske kuće dve sobe, jednu baš ovako divnu spavaću sobu koju su naši gledalci imali prilike da vide. Tako da je jedan to vrlo lep gest i, kako da kažem, za buduće poklenje i uopšte za sve goste, pre svega, koji dolaze u naš grad, jer čime možemo da se podičimo u gradu, ako ne najpre muzej kuće Bore Stanković, a i, znači, postavkom u zgradi Selamluka, a to između ostalog je taj interijer stare gradske kuće, da vidi ljudi kako se nekad živeo. Da. Dve spavaće sobe, jedan salon, devojačku sobu. Veoma interesantna postavka i to naši sugrađani mogu stalno da vide. Da, naši sugrađani mogu to stalno. Evo, sad su imali priliku 10 dana, ulaz je bio besplatan, tako da i u stvari i hvala Bogu dosta ljudi je bilo, posetili i videlo je stalnu postavku. Ova manifestacija obuhvatila je i niz drugih događaja. Ono što je vrlo interesantno je upravo izložba koja je još uvek u galeriji Narodnog muzeja. Jasne. I bit će otvorena do kraja ovog meseca, zahvaljujući vašoj saradnji sa Savremenom galerijom u Zrenjaninu. Slikari takozvane decembarske grupe, to su izuzetni slikari koji su imena i dan danas, koji su stvarali sredinom 20. veka, ali ovo je možda prema procenama svih koji inače redovno dolaze na ove izložbe, možda jedna od pet najboljih izložbi koja je ikada došla u galeriju. Pa eto, mi smo baš ponosni što smo uspeli takvu jednu izložbu da pripremimo za sugrađane naše, i čak između ostalog, osim što ste rekli, to je bila jedna avangarda sredinom 50. godina prošlog veka, posle perioda socrealizma, kada su slikari uglavnom slikali neke motive iz Drugog svjetskog rata. Ovo je bilo jedan baš onako presek, što se kaže, avangardni, a između ostalog, na što smo mi jako ponosni kao muzej u Vranju i uopšte kao Vranjanci, jer je u toj decembarskoj grupi stvarao i naš sugrađanin Dragutin Cigarčić, što onako posebno neki draž daje ovoj izložbi i jednu posebnu sponu između grada Vranja i Zrenjina, odnosno Savremene galerije. Tako da, eto, i to je jedan mali detalj, ovako interesantan za naše sugrađane, jer, nažalost, malo se zna o našem sugrađanu, umetniku, vrlo poznatom. On je rođeni Vranjanac, ali je kasnije i studirao i živeo u Beogradu i stvarao. Međutim, izvanredna postavka, tu su neka, mislim, četiri njegove slike. Tako, i jedna iz naše stalne postavke da iz legata. Tako, iz legata. Prema tome, još uvek nije kasno da svi oni koji možda nisu imali vremena da upravo sada pogledaju izložbu. Evo, ja bih iskoristio priliku da sve sugrađane pozovem da stvarno vide jednu, kako ste rekli, stvarno, ovo bi ja rekao isto da je jedan od događaja godine u kulturi grada Vranja, tako da još, eto, malo vremena imaju prilike da pogledaju izložbu, ali eto, pozivamo ih, koristim priliku. Naročito mislim da bi bilo korisno da profesori likovnog vaspitanja dovedu učenike i da tu bude čas
likovnog vaspitanja. Mislim da bi bila to zaista izuzetna prilika. Jest. Mislim, pojedini profesori su doveli svoje učenike, sad da ne nabrajamo koji jesu, koji nisu, naravno. Ali bi, eto što kažete, ja apelovao na sve profesore likovnog da još ovih nedelju dana koliko će trebati da to iskoriste. Izuzetno je bilo interesantno za sve koji su mogli da prisustvuju i da dođu terzijska radionica. Jest. To je zanat koji je nažalost u odumiranju, ali još uvek vrlo malo ljudi se time bave, izradom narodnih odela, vezova na tim narodnim odelima. Nažalost, zanati se vrlo lako gube, zaboravljaju, ali neki ljudi još uvek to održavaju. Pa eto, naš kustos Iva Laković, kustos etnolog, se potrudila, ona je čak i uradila taj projekat sa kojim je konkurisala kod grada, da u toku dana muzeja, odnosno u toku, znači, ove manifestacije, potrudila se da jednog, što se kaže, preostalih od retkih još majstora koji se time bavi iz Niša, je uspjela da privoli, da dovede u Vranje. Trajaće, još dva vikenda će trajati ova terzijska radionica, jer mi smo naglasili da to bude muzej u maju, znači nije manifestacija 10.10. završila sa Evropskom noći muzeja, ali ta dešavanja smo produžili na ceo maj, znači i ove dve postavke u galeriji, koju smo rekli decembarska grupa, i u maloj sali smo imali izložbu karikatura. To će sve potrajati do kraja mjeseca i jedna od događaja za naredna dva vikenda jeste i produžetak trajanja terzijske radionice. Znači, ovaj naš čuveni majstor iz Niša će dolaziti još dva vikenda, tako da i tu priliku imamo, evo, da pozovemo sve. Opet će biti ulaz besplatan, da svako ko je zainteresovan od naših sugrađana, da dođe i da vidi kako zapravo nastaje ta divna odeća. I ti ukrasi od crme, kako se to, ta sama tehnika izrade, vrlo interesantno danas kada je sve tako užurbano, ipak je ovo nešto što je zahteva vreme i strpljenje. Naravno, umeće veliko, ali sve se to da naučiti za onog koga to interesuje. Bilo je vrlo interesantno predavanje o prvoj srpskoj slikarki Katarini Ivanović, možda pomalo zaboravljenoj, ali ona je ostala ime u našoj kulturi do dana današnjeg. Tačno, eto, naglasio bi, to je bio jedan lep događaj u nizu ovih događaja. Ova naša saradnica u muzeju, Maja Krstić, se potrudila da malo osveži, se kaže, sećanje na našu prvu slikarku. Takođe bih naglasio i jedno isto izuzetno predavanje profesora iz Niša sa Fakulteta likovnih umetnosti, koji je takođe o decembarskoj grupi. S obzirom da je on čak i doktorirao na temu decembarske grupe, je održao baš jedno interesantno, u stvari ne samo interesantno, nego onako baš studiozno stručno predavanje, gde smo mogli da, eto, saznamo puno pojedinosti. Smo saznali i ne samo o slikarima koji su radili u toj grupi, nego prosto i o jednom socijalnom kontekstu u kome su oni stvarali. Baš tako. To je jedan socijalni milje koji je obuhvatio možda i prilike u kojima su oni stvarali, koje nisu bile ni jednostavne ni lake za njih, ali su je umetnost pobedila. Tačno, da naglasimo da su bili jako hrabri za taj, se kaže, jedan sociološko-istorijski moment u naše zemlje. Pa, bukvalno su stvarali vezu između tog nekog socrealizma koji su odbacili i stvorili osnove moderne likovne umetnosti. Sav ovaj niz događaja u manifestaciji Muzeju Maju, to je zapravo, da kažemo, jedan sažetak svih događaja koji su oplemenili prosto kulturni život ovog grada. Nadamo se da ćete i nadalje isto tako pripremati neke manifestacije koje ćemo moći da pratimo. Pa evo sad iskoristim priliku da kažem da se bližimo u junu, se bližimo 50. godišnjici, jednom baš divnom, lepom jubileju, 50 godina otvaranja Muzej kuće Bore Stanković. I za taj događaj, za taj značajan jubilej pripremamo se upravo i pripremili smo tako niz kulturnih dešavanja. Oni će uglavnom obuhvatiti dešavanja u Muzej kući Bore Stanković, gde ćemo par tematskih večeri imati uz podršku
onih institucija koje nose ime Bore Stanković, između ostalog i gimnazija Bore Stanković, onda će i pozorište takođe Bora Stanković jednu predstavu, jedno veče odvojiti za jednu predstavu. Takođe pripremili smo, odnosno predvideli smo da jedno veče bude i veče Vranjske igre i pesme. Sve to u nedelji ispred 19. juna, sva dešavanja će biti u dvorištu muzeja kuće. Sad jedino ono na šta ne možemo dotičemo je vreme. Vremenske malo prilike. Malo ćemo vremenske prilike, možda, ne daj Bože, da tu malo, se kaže, poremete ta dešavanja i te događaje. Tako da smo iz večera u večeri pripremili niz ovako, da kažemo, fini kulturni lepih tematski dan. Lepih manifestacija u znak poštovanja i sećanja na najvećeg Vranjanca u kulturi, sigurno. A kruna, izvinjavam se, kruna događaja bi trebalo da bude 19. jun, kada će biti svečana akademija u Domu vojske povodom 50 godina, da naglasim ponovno. To je zaista i trebalo bi organizovati takve manifestacije i podsjetite se svih onih ljudi koji su ostavili trajan pečat u životu ovog grada i na kulturu uopšte, kulturu Srbije, jer znamo Bora i tekako poštovan ne samo u Vranju, nego uopšte njegovo delo. Zna se, emocije je ono prvo. Naravno, muzeji su i kulturno blago, čuvaju kulturna blaga iz mnogo ranijih perioda i sigurno je da u depoima muzeja imate izuzetne zbirke koje bi trebalo pokazati. Jeste. Pa, mi ćemo tokom leta, pogotovo što je sad ovo kreće kulturno leto u gradu, tokom kulturnog leta jedna od manifestacija biće, odnosno jedna od tih večeri biće i sigurno neka izložba iz našeg legata, a evo upravo i pripremamo još nekoliko izložbi koje su u toku, spremamo se da ih preuzmemo iz Beograda i Lazarevca, ali to će ostati za sad malo. Neka ostane mala tajna, da ne otkrijemo sve. Jednu značajnu izložbu za septembar, ali baš, onako da kažem, bombastično najavljujemo, isto da neka ostane mala tajna za sada. Uspjeli smo kod Ministarstva kulture projektnim finansiranjem da dobijemo sredstva za nju. Nisu mala sredstva, jer znači svaka vredna izložba iziskuje velika sredstva, prvo kod osiguranja, a zatim i prevoza. Sve je to onako malo komplikovano što se tiče novčanih sredstava, ali to smo obezbedili projektnim finansiranjem. Ponavljam, Ministarstvo kulture je nam izašao susred, odobre nam je projekat, tako da će biti jedna, da kažemo, još isto ovog ranga ili možda čak i jača izložba u septembru. Eto, radujemo se o svemu tome i evo, to je prilika i podsjetili ste naše sugrađane da ih očekuje mnogo događaja u kulturi i da svakako iskoriste i lepo vreme da odu, da dođu, da vide i da čuju nešto možda novo saznaju. Jeste, ja bih eto isto apelovao na naše sugrađane da ne zaborave da je kultura sastavni deo, odnosno onako sastavni deo života ili jedan, da kažemo, bitan segment života, pa da nas malo podrže naš kao instituciju, da malo masovnije daju podršku svim našim manifestacijama. Ništa bez kulture. Kultura je ono što oplemenjuje. Možemo raditi šta god, ali bez kulture nema ničega. Nema te nadogradnje, da tako kažemo, duhovne, koje je itekako potrebna svima nama. Hvala vam što ste ovako divne događaje najavili i željno očekujemo da naravno sve to možemo da propratimo. Hvala i vama. Hvala vam još jednom. Poštovani gledalci, nastavljamo sa jutarnjim programom. Budite sa nama do 11 sati.